Na kraju svakog radnog dana biramo opciju radni dan i tu možemo zatvoriti smenu. Pre zatvaranja smene potrebno je razdužiti gotovinski dug koji korisnik toj kasi duguje i nakon toga odabrati zatvaranje smene. Ukoliko nam je potreban izveštaj smene, u ovom koraku ga možemo odštampati ili odbiti štampu. Sve izveštaje možemo raditi pritiskom na dugme izveštaj. Najosnovniji presek stanja će pokazati današnji promet, dobijamo ga na ekranu i nakon toga možemo ga štampati ili ga snimiti kao PDF file. Pored preseka stanja možemo raditi periodični izveštaj za neki period, gde ćemo reći po datumu, odabrati željeni period u kalendaru i dobiti periodični izveštaj koji se takođe može štampati. Ukupan promet će, pored novčanog iznosa, pokazati i količine proizvoda koje su prodate u toku dana. 4 hleba Sava, 3 Coca-Cole i slično za one koji vode količine.